ste poneli za užinu? Ja sam poneo bombone, čokolade, gripske i sokovi. Ja sam poneo sok od naranđa, sendvič i jagode. Zašto si poneo sok od naranđa, sendvič i jagode? Zato što je to baš dobra užina i baš te zasiti. Da, to je baš dobra užina i baš te zasiti. Sokovi, čokolade i gripske uopšte nije zdravo. Ali hajde sada da si igramo sa loptom, a ne da pričamo o hrani. Ja ne bih htjela da si igramo sa loptom, ja bih htjela da se svi zajedno slikamo na telefonu. Zašto bi se slikao kada je lepo vreme za igru? Razumem kada je kiša, pa nema što da radiš, pa gledaš u telefon. Da li bih htjela da igramo fudbal? Mila, ti mnogo dobro igraš fudbal. Pa, što da ne. Baš sam se umorila i baš sam gladna. Hajde sad da jedemo, Mila. Uopšte nije zdravo da jedem slatko. Daću ti ja jedan sendvič. Ali ja baš volim bombone, čokolade, gruške i sok. Dobro, jedi šta moć. Baš me boli zub. Pa nije li čudno kad si samo jeo nezdravu hranu? Da. E pa to ti je za nauk. Da ne trebaš tamo da jedeš slatko. Slatko možeš jesti, ali u mernim količinama. Dobro, ješi slatko umereno količinama trčanja. Mi ti dajemo savjet, a na tebi je da ćeš da poslušaš ili ne.